kanca. On ti miša. E pa šta ćem, koji će mi kuć? A ja volim više kanca. Tri kanca samo. I te voli kanca. Voli te i ovo drugo. Žena voli kanca, ja sam volio nešto drugo i ovo. Evo da ćemo ni na ovu ribicu, šta ćemo šta? Evo, daj. Vidi ovi arbun koliki je. Jebote! Vidi ovi koliki je. Uuu, se ste boji, boji! Tata, maknu više, maknu više, jebaka bo. Maknu više. Više da ti ovo ne vidi ko prolazi. A pogledaj, ovdje arbu u nas je. Uuu, jebote, pa vi niste normalni. Sve. Vidiš ovdje arbu u ne. E, a pošto ti voliš konjce, i te evo vam, pa idi ili te.